Vlada Srbije još uvek nije usvojila nacionalni akcioni plan zapošljavanja jer je kasnilo usvajanje nacionalne strategije za period od 2021. do 2026. godine. Zbog toga još uvek nema lokalnih akcionih planova zapošljavanja. Ipak, u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj radi se na izradi ovog dokumenta. Ali ono što smo mi u dosadašnjem periodu uradili jeste da smo sproveli odgovarajuću analizu efekata politike zapošljavanja koju predviđa zakon o planskom sistemu. Sačinili smo izveštaj na osnovu te analize i prosledili Skupštini grada i nedavno je na sednici održanoj 12. marta doneta odluka o pristupanju izradi lokalnog akcionog plana zapošljavanja grada Pirota za trogodišnji period. Hteo bih da kažem da ono što nas očekuje u narednom periodu jeste da formiramo radnu grupu koja će sprovesti konsultativni proces i zajedno sa Kancelarijom za lokalni ekonomski razvoj uzeti učešća u izradi ovog plana. Potom će plan biti upućen na javnu raspravu i nakon toga sledi na narednoj sednici usvajanje lokalnog akcionog plana. Na osnovu urađene analize efekata politike zapošljavanja predloženo je da se i u ovoj godini sprovode iste mere kao i prethodnih. Da imamo i program javnih radova i stručne prakse i samozapošljavanja i program obuka za deficitarna zanimanja na tržištu rada. Sa kolikim iznosima ćemo ući u narednu trogodišnju realizaciju, vidjet ćemo u završnoj fazi izrade plana, ali dobra stvar u celoj ovoj priči da se za razliku od svih prethodnih godina sada plan donosi za trogodišnji period, tako da ove godine nešto malo kasnimo, ali već u 2022. i 2023. imat ćemo čistu situaciju i moći ćemo već početkom godine da potpišemo odgovarajuće sporazume i da uđemo u realizaciju mera. Za realizaciju mera politike zapošljavanja u prošloj godini bilo je namenjeno 19 miliona dinara, a toliko bi trebalo da bude izdvojeno iz gradskog budžeta i ove godine.